Emisija Šetam i pričam uživo iz R kluba, tako se zove restoran ovde u Jagodini. A ja razgovaram sa dečkom koji i tekako ima veze sa Jagodinom. Otac smo iz Jagodine, sad Bogdan Milutinović je u pitanju, a evo, bit će u pitanju i sportske teme. Naime, ja sam Bogdana zatekao na jednom od treninga u školi B-Pro 21 sa Ivanom Petrovićem. Bogdane? Ognjen. Da. A, ja sam čuo. Što me nisi odmah ispravio? Nisam lepo čuo. Reci mi ovako, imaš 60 jagodima, tako? Tačno. Samo, gdje si rođen? Ja sam rođen u Švajcarskoj. U Švajcarskoj, u Luganu. U Luganu. Tamo i igraš fudbal. Tačno. Kaži mi, koliko se već godina baviš? Pa, evo sad, skoro 10 godina. 10 godina? Tačno. A koliko imaš godina? Ja imam sad punim 16 u augustu. 16, znači ti si maltene od... 5-6 godina. 5-6 godina. To nije rano? Pa, ovako... Ne znam, iskreno ne znam, ali ja sam odmah zavolio fudbal od kad me tata uveo u taj, recimo, taj svet, pa za meni nije rano, za mene možda tačno vreme da se učinu. Kako si zavolio fudbal? Pa... Ti si još dečak bio kada si gledao možda i utakmice ili si gledao neke utakmice sa njim. Vidim da je on čovjek koji baš je često na fudbalskim utakmicama. Jeste. Pa da, kad sam bio ovako mali, me odveden na utakmicu Intera. I tada sam zavoleo i rekao sam ja ću se bavim sportom, odredim na neki trening i od tada je sve počelo. Znači to već je desetak godina, sve to daje ljubav prema fudbalu. I kako je to išlo u Luganu, u kom klubu si bio, u kom si klubu startovao? Pa ovako sam počeo u jednom malom klubu, dosta malom klubu, tamo u Švajcarskoj, u Dente della Vecchia. Pa odatle sam bio pozvan u neki, recimo, ne znam kako da kažem sad, neki klub što vadi igrače iz celog kantona i celog Ticina i selektuje igrače i tu sam prošao cele selekcije i odatle sam stigao u Lugano. U Lugano. Inače, Lugano je član te najjače ligije u Švajcarskoj. I reci mi, koja je to sada konkurencija tamo? Da li je to otprilike ista konkurencija kao kod nas u Srbiji sa tvojih 16 godina? Pa, mislim da fudbal u Švajcarskoj je malo i dosta komplikovan. Ne, koja je konkurencija? Si kadet ili kao kod nas? Pa, to kod nas nema, to se vodi po godinama. Ja sam sada B1 tamo, to se tako vodi. To sam htio da te pitam, da nema ono kadeti, pioniri, mlađi kadeti, omladinci. Znači, to je po godištu samo, tako. Dobro, kad je u tom godištu, imali još igrače sa našeg područja, koji imaju poreklo sa našeg područja? Ima nekoliko. A sa kojim trenerom radiš? Pa, trener je od Ande. On je Italijan, ali živi u Švajcarskoj i rođen u Švajcarskoj. Ognjene, pošto si ti tamo i rođen, ajde prvo ću da te pitam, pratiš njihov fudbal, ali tako? Da. Imaš li tu već nekog uzora što se tiče tog švajcarskog fudbala? Pa imam. Koji ti igraš ovako privukao? Nisam te pitao koju ulogu u timu imaš, šta igraš? Da, igram prednjeg veznog. Prednjeg veznog, dobro. I zadnjeg. Pa, eto, koji ti se igrač sviđa ovako po igri? Pa, u Švajcarskoj nemam jednog miljenika, recimo, ali imam u Italiji jednog, što gledam i dosta ga volim kako igra. Kaži mi, Ognjene, koliko imaš prilike da malo gvirneš u srpski fudbal? Pa, gledam neke utakmice, pogledam neke utakmice sa Statom, ali gledam dosta Zvezdu, ovako, Partizana i to je to. Koji ti se igrač iz reprezentacije sviđa, ajde, neka bude, uslovi da ne bude isto tvoje mesto koje igraš u timu? Tadić mi je najžešći. Tadić, tako. Eto, sad ti si igrač, fudbaler, sportista koji može da bira. Rođen si u Švajcarskoj, međutim, po poreklu si iz Srbije. Kaži mi, ako bi ti se ukazala prilika, koji bi dres ovako bi ti bio draži da... Pa, srpski dres. Srpski dres, da. Kad si ovde provodiš vreme, uglavnom sa dobro našim ljudima, da li si već pohvatao tvoju generaciju ovde? Pa, da. I sada ostaje da ti poželim srećan put, jer ti sutra putuješ, tako? Sutra putuješ, nadam se da ćemo vrlo brzo čuti za tebe tamo u švajcarskom fudbalu, a normalno
držim te za reč, ukoliko se ukaže prilika, a jesi talentovan, čuo sam da si vrlo talentovan fudbaler, i tako i po kretanju, kada sam te gledao na stazi zdravlja sa Ivanom Petrovićem, izgleda da ti se ovako priprema jedna lepa, blisava fudbalska karijera. Hvala. Želim ti srećan put, bio je to Ognjen Milutinović, po ocu Jagodinac, ali ipak dečko koji je rođen u Švajcarskoj, u Luganu, tako? Tačno.